Da li je teško biti fin? Da li je slabost pokazati drugima ljubaznost i poštovanje? U susret Svetskom danu ljubaznosti, koji se obeležava 13. novembra, pitali smo Nišlije koliko su ljubazni. Da li smo mi ljubazni jedni prema drugima? Nismo. Šta mislite, šta je razlog tome? Sve, sve je oko nas. Pre svega su ljudi izgubili poverenje jedni u drugi. Mislim da je to najveći razlog. I sve ovo što nam se događa. Vi sami znate o čemu se radi. Pa i jeste i nije, i jedno i drugo. Pa nismo mnogo. Nije mnogo. Stari ljudi nekako, a ovi mladi nisu baš mnogo ljubazni. Ko je kako? Što primljivi, pametni, lepi, šta više da poželimo, tako? Najiskrenije, mi važimo za jedan od najljubaznijih naroda u svijetu. Međutim, između sebe to malo splašnjava, što bi se rekli. Zašto je to tako? Pa ne znam da li je to sve ovo vreme, ludo, što bi ja rekao, po svim aršinima, ali nekako gubimo taj osjećaj. Sav taj novosvetski poredak koji porodicu gura u stranu, gubimo porodicu. Sva ljubav polazi iz kuće. Šta mi treba da uradimo da povratimo te neke lepe manire, da ponovo negujemo tu neku kulturu ophođenja jedni prema drugima? Možda da se malo više vratimo pravoslavlju. Da se malo vratimo Gospodu, da se malo vratimo nekim ljudskim vrlinama, da malo budemo bolji ljudi. Sad niko nikoga ne poštuje. Sad slabo se poštuje. Nemaju deca prvo roditeljsko vaspitanje. Sad imaju, recimo, uđu u sobu, kompjuter, roditelji to i ne kontrolišu. Od roditelja na decu pa redom tako. Sve ono što dete ili čovjek iznese preko praga, onda to koristi napolje. Pošto gubimo porodicu, sve manje je uticaj porodice na decu i onda je neki spoljni uticaj, počevo od interneta, mreža, koje kakvih. Pa jeste, ranije u moje vreme je bilo to poštovanja, sada omladina malo, ali lepa, dobra i nama i ova omladina. Kakva je situacija, dobra i ova omladina. Svetski dan ljubaznosti obeležava se od 1998. godine širom sveta.